Nemoj ispred kamere. Vlado, dobrodošao u Majdanpek. Hvala vas našao. To ti kažem u ime prvog grada Majdanpeka, radio televizije Majdanpek i svih građana Majdanpeka. Hvala. Volela bi da nam kažeš nešto, znači svoje utiske, bio si kratko ovde, ali eto, reci nam nešto. Osim što ste u rupi, što je vrlo simpatično kad se dolazi kolima. Drago mi je da sam ovde prvi put večeras i nadam se da ćemo imati lepi koncert i da ćemo zajedno da pevamo i da uživamo. I nadam se da ću doći vrlo brzo ponovo, pošto su, koliko sam primetio, žene vrlo lepe i ljudi vrlo ljubazni. Drago mi je ovako što si stekao tako lep utisak o Majdanpeku. Što se dolaska ponovo tiče, držimo te za reč. Ja se nadam što... A sada sve najljepše za koncert i puno lepe pesme. Idemo. Hvala ti najljepše. Prijetno. Prijetno. Ćao.